Pevačice Katarina Živković i Ela sinoć su u novosadskoj kafani Dukat napravile pravo ludilo. Naime, one su za sve prijatelje, novinare, saradnike i kolege napravile promociju spota njihove pesme Ludilo. Mlade pevačice svojim stylingom više su otkrivale nego što su skrivale, ali to ih nije sprečilo da strpljivo poziraju svim prisutnim fotoreporterima i novinarskim ekipama koje su znatiželjno pratile svaki njihov pokret. Na naše veliko zadovoljstvo dolaze stvarno svi i bit će jedno predivno veče, onako ludo, i nama je bilo prvenstveno jako drago da se mi lepo provedemo i da se družimo i naravno da premijerno pustimo spot i pesmu, da to uživo otpevamo i da se svi lepo zabavimo. Provokativan spot, provokativan styling. A nas je zanimalo nakon premijere kakve su reakcije stigle na adresu ove dve pevačice. Što se mene tiče, ja sam zadovoljna svim komentarima. Komentari su i više nego dobri. Mada nisam ni očekivala ništa manje. Iskreno, mi smo devojke koje, eto, mislim, lepe, mlade. Pokazale smo... Iz Leskovca. Tako, iz Leskovca. Mislim da dobro radimo svoj posao. Ovo smo eto malo počastili publikom i nekim, da kažem, naše prijatelje, novinare, saradnike. Mnoge kolege mladim pevačicama sinoć su pružile podršku. Mnogo mi se dopada nova pesma. Ja sam im rekla, stvarno, još prvi put kad sam čula demo snimak, ja sam rekla da će biti odlična pesma. Kad su je otpevale obe, kad su završile, ja sam oduševljena stvarno, onako tipujem da će to biti jedan pravi klubski hit. Odlična je pjesma, ja sam slušala i gledala sam spot, želim da im čestitam i da bude hit veliki. Pored Ćeme, Darije i Jadranke, sinoć su Dukatu viđene i njihove ostale kolege, Aleksandra Bursać, Dajana Đidža, Nela Vidaković. Ostavljamo sada VIP-ovce da uživaju u ludilu, doslovno rečeno.